ali sigurno će nam biti zanimljivo, danas se družimo, zezat smo, mislim da će turnir biti vrhunski, ja sam napravio isto lo lekcije, malo neke savete za 1 na 1, čisto da znate kako to funkcioniše, koje heroje otprilike možete da igrate, jeli, kako da se snađete jeli, ovim početnim partijama, čisto da dođete možda do nekog mesta, da uzmete neke pare, nama se meč ovaj učitava, mislim da će stvarno biti show danas. I evo šta mislite, imamo Caitlyn na donjoj strani, Pantheona na gornjoj strani, ko će da bude bolji, ko ima više šanse, ja sam spominjao i neke taktike, šta vi mislite, ko će da ima veće šanse za pobedu? Evo vam želje i I wish you čestitke. all good luck in tournament. I wish you all good luck in tournament. Mora malo I spava, wish nema you all veze, good sve u luck in tournament. sve I je u wish you all dobrom good duhu. luck Ovaj in turnir će uskoro tournament. početi. Hvala puno Nikoli I na ovim wish dobrim you all željama good luck in lepim. tournament. Ako imate nekih problema bilo sa turnira ili bilo čime što se dešava na samom turniru, morat ćete da se obratite PvPro organizaciji, oni su tu glavni. Ja samo ovo prenosim, ako bude nekih problema, nedoumica, bilo šta, oni će to da srede. Imate njihov email, aj meč je počeo. Sad ćemo da gledamo kakve će biti taktike, šta će ovde oni pokušavati da odrade. Mislim da će biti stvarno zanimljiv meč. Oba heroja su agresivna, što je jako interesantno. Caitlyn ima ogroman range, može onako da puca sa daljine. Mislim da neće imati neki problema da pogađa jeli, te basic atakove. Pantheon do duše jako, jako moćan hero early game, ima stvarno brutalan early, ima ta jaka koplja, ima stun. Isto možda je najjači AD scaling u celoj igrici, mislim da će stvarno biti ovaj početnih par nekih engage-ova biti glavni. Sad da će se Vlaske odlučiti za neku poke kompoziciju ili će probati da igra pasivno, možda će probati da igra agresivno, da udara stalno, da napada. Vidjet ćemo za koju će se taktiku odlučiti. Ja sam predstavio te neke tri taktike za igranje ovih 1 na 1 turnira. Sad Pantheon može, boga mi, sve tri da kombinuje kao i Caitlyn, tako da stvarno on ima ta koplja, može da bocka, može što i žbunu i čeka, onako Caitlyn malo priđe, iskoči žbuna sa stanom, možda i skine, boga mi, pola healtha sigurno. I samog tog prvog engagea, treći su level, da vas podsjetim, znači Aram odmah treći level kad se sponujete, tako da imaju sve te skillove, imaju 1200 startni gold, da kupili su nekih itema, obojice su krenuli agresivno, Vlaski išao na malo sustaina, kupio je lifesteala, dok je Pantheon išao na cheese damage, vidimo ovde razmenjuju koplje za ovu udarac puškom, boga mi, biće ovo gusto. Kreće ovo koplje, pogledajte, već Vlaski neki pola healtha, pa podsjetim, relici se spawnuju na 3 minuta i 10 sekundi, nema uzvraća Vlaske, a biće ovo gusto. Ovi početni par levela biće biti glavno. Sada on namerno staje u ove klopke, čisto ako ona kasnije, jeli, ne bi upao zam koliko krene da ga vija, možda ga spusti nešto malo healtha, pa da ne bi čisto ušu nevoju, prave fino koplje. Međutim, Vlaski to sustain, čini mi se za sad malo više dobija, mada ima i Pantheon još 3, ova poušu na jedni iskoristio, tako da mislim da neće stvarno ništa da se desi do nekog možda trećeg minuta ako ispucaju ove poušune, ako ono uspeju da skinu. Šta se dešava ovde sad? Vlaski igra agresivno, znači poukuje tera ga od miniona, gubi experience, gubi gold, već zaostaje 3 kripa, sad će mu kula čak uzeti ovih kripova, tako da moram reći da je early game za sad dobija Vlaske. Znači iako možda ne izgleda ovo nešto kao veliko, verujte mi, može jedan fight odlučiti to ko će dobiti prvi četvrti level. Dobio više healtha, više mane, ima mu jedan spell veći damage. Ipak je Pantheon dobio četvrti level, sad nisam obratio pažnju kako, ali uspeo da ostane u range-u za minione, Vlaske čak za kasnije možda neke 3 sekunde, ali ne vidim da se tuku. Mislim da će Pantheon ovo biti jedan veliki power spike 6 level. Caitlyn neće nešto mnogo dobiti, imaće taj ulti, da, on će praviti nešto damage-a. Biće long range ako Pantheon proba da beži, ali ne verujem da će sad jeli, moći nešto više da uradi sa njim, dok Pantheon može, na primjer, da ode nazad po relik i automatski baci svoj ulti iza Caitlyn. Kada ona krene nazad, može ili će nazad u njega, ili će u turret, nema više gde da ide, tako da ako Vlaski ovde ne bude držao Pantheona na pola healtha non stop, mislim da će biti dosta zeznuto. Stiže još poruka, Hiram TV, donate. Sad ću uzmem Zeratu od 250 evra, ovo je moj saigrač iz Heroes of the Storma. Hvala lepo. Zašto se ovo ne vidi, nešto se zapucalo, sad ćemo da ga gurnemo na vrh, trebalo bi da se vidi sad fino. Sad bi trebalo da radi ekstra. Hvala puno Hiram za donaciju. Nastavljamo dalje, evo vidi se sve, sad je fino, odlično, radi ekstra. Sad je Vlaske malo pao, ovaj Pantheon kaže njegov je 6. level definitivno, znači to će biti veliki power spike za Pantheona, ali ponovo on sam kontroliše taj deo mape, tako da nema tačno gde da baci taj ulti, što je onako opet mali problem.
Baš me zanima kako će se odigrati. Ako Pentium sam da uspije da namata Caitlyn, da ima čak veliko i da ubije. Od samog spelova ima i Ignite i Exhaust, dok Lasky ima Flash. Iako ja nisam veliki ljubitelj Flasha ovde na ovoj mapi, jednostavno preveliki je cooldown. Dok vi dođete taj cooldown, odlična zamka Lasky, boga mi skide ga fino. Evo ga puca ulti, nije uspio da ga skine, ali ostaje neki 250 health, a Lasky trenutno sad ima prednost. Mi da će ispušuje lane i da doponovno će otvoriti mapu na svoju stranu. Pentium kupi oba ova relika, vraća ga boga mi na više od pola health, čak i više od Lasketa, on i svoje relike pogupio. Tako da će morati ja čekati respawnove, mada ima tog malo lifesteala pa će uspjeti vratiti taj health. Možda bi Pentium ovdje iskreno možda više godio flash od exhausta, jer Caitlyn nema neki ono baš ogroman burst, možda ono... Aho, evo ga ulti kreće iza nje, tačno kako sam i rekao, predvideo. Caitlyn beži sad Voice Boom, tako da nije nešto dobio svojim ulti, ostaje u zamku, bit će gusto, baca escape, exhaust je pao, neće exhaustovati damage, ali isto kao slow, pao je ignite i flash, odličan, stvarno. Nije uspio da ga pogodi sa ovom puškicom ovaj udarac. Ali nema veze, uspjeli su da se izvuku. Vlask je stvarno ovo odlično odigrao, znači ovaj ulti je mogao da bude bukvalno smrtna kazna za Vlasketa ovdje. Mogao je da ga dokusuri, da ga sredi, da mu kaže nemate, gotov si. Međutim, ipak je uspio Vlaske da se odbrani, kreće Pentios opet, ima malo healtha, boga mi bit će gusto. Ove zamke mu pravi veliki problem. Vlaske ima sve tri, tako da morat će dobro pazi kuda ide. Skočio je na Miniona, sad pokušao nešto sa kopljem, boga mi gusto. Mada Vlaske vodi u ovom farmu, tako da ako joj dođe do nekog većeg engage-a i ako ono uzme ubistvo za ubistvo, boga, mislim da će Vlaske biti u prednosti i s jednostavno imati više golda s njim da radi. Isto će veliku ulogu imati ovdje ko uzme First Blood, ali možda ne deluje tih 100 golda nešto veliko, ali eto, to vam je 4 potiona. Op, op, kreće, staje u zamku, ništa, ništa, heal se upalio na kraju od Vlaske, to ne mogu da verujem. Ako dobije ulti, evo ga ulti, kreće, puca, ništa, pokupio je relik, ne mogu da verujem. Izvukao se za dlaku, mada, boga mi. Da li će se respawnovati ovaj relik, da li neće, Pentium je gotovo kao i mrtav. Znači, bukvalno jedan Q od Vlasketa će ga srediti, nije ga pogodio. Sad Vlaske bi trebao da iskoristi ovu priliku i možda skine malo healtha Turetu. Kakav ulti, ne mogu da verujem. Još uvijek nema Vlaske damage-a, nije se kupilo ništa od većih itema, slabo se još ima damage-a, tako da, evo ga relik. E sad, boga mi su možda čak nekoj jednakoj poziciji. Veliki isto uticaj u ovom meču će imati ovaj heal ovdje. Da li će ga uzeti Vlaske ili će Pentium uspjeti da ga se domogne. Mislim da Vlaske treba da stoji tu, da se ne pomeri, da povukuje ovaj Turet. Da, odlično igra Vlaske. Da, stvarno je Vlaske nabežao u Caitlyn. Fino se traduje, fino baca ove spellove. Evo ga, heal, da. Boga mi će biti teško sad za Pentiona. Ima Vlaske pristup, 3 heala, treba da uzme i ovaj svoj. Vratit će u mane. Vratit će malo health, u stvari čak mu health ni ne treba, vraća iz ovog lifesteala, kupi ove zamke morak, upadne u nju u nezgodnom trenutku, možda ga košta života. Biće boga mi gusto, biće pravo gusto za Pentiona. Da, otišao je Vlaske po heal, minion udaraju turret. Malo po malo, iskreno, ako ostane situacija ovakva, mislim da Vlaske uopšte ne treba da žuri. Ovo mu je savršena situacija, ima više health od Pentiona, ima veću mapu od Pentiona, pristup 3 relika, ima jeli long range heroja, uopšte ne mora ni da ga ubija, samo da ga drži na malo healtha da se on boji, da se vraća nazad, da se vraća do healova i da jeli pušta Vlaske te da udara u njegov turret. Sad Pentium, jeli ako hoće nešto da uradi, misli da će morati da pronađe ili neku akciju da uzmu jedan za jedan, da ubiju se obojica, ili da pogine nekako da posle toga ne izgubi turet. Jer loše mu se piše, gledajte koliko farma već zaostaje, već 20-ak, turet će ovdje pretrpeti dosta veliku štetu, Vlaske je na punom healthu, ako ispogađa ovaj Q, evo ga ulti. Ne pravi mnogo damage-a, Vlaske nema više mane, da će Pentium uzmiti da prije dovoljno damage-a, kreće, ništa, pobegao je Vlaske, ima taj escape sa E. Jako će biti teško za Pentiona, jako, mora je ovdje nešto da uradi. Mislim da bi ovo čak bila možda najbolja prilika da pobegne i da uzme nekog lifesteala, nešto, jer jako teško vraća healthe Vlaske, ima više sustaina, bit će boga mi gusto. Mora nešto podhitno da uradi, ovako samo gubi farm, gubi experience, Ture trpi sve više štete. Sad je malo povratio, ovaj deo mape ima pristup oba heala, tako da možda tu stvori nešto, ali Vlaske, boga mi. Ovaj flash će mu se uskoro i vratiti, iako je cooldown veliki, partija onako malo pasivnija, pa nema nekih velikih dešavanja. Tako da evo sad će pokupiti oba heala. Možda sad s ultijem nešto da proba. Ulti ima, ali trebalo bi da sačeka i exhaust ignite. Mislim da sa dobrim ultijem, ako uspije da napravi neke štete sa ultijem, ima prilike. Sad treba da baci ulti kad Vlaske udara turet, jer onda nema gdje da beži. Prosti put je pobjegao u žbun i nije mogao da vidi. Ima exhaust, ima flash, sad ili nikad Pentione. Mada ove zamke mu isto prave progle, boga mi. Ovo je najgore, mi sad vidimo celu mapu, vidimo gde su ove zamke, vidimo gde su healovi, šta se dešava, on to nažalost ne vidi. I malo mu je teže da se odluči za takav potez. Ovo malo pre, možda treba da čeka sad da dođe Vlaske, u tom će se ja mislim njegovi healovi responovati. Vodi računa o healovima, ne, ovde je stajao, nije se vratio. Vlaske se vratio nazad, evo ga kasni možda neki 5 sekundi, nije strašno. Pokupio je samo jedan, ima mane, ima healtha.
Boga mi, šta vi mislite ko će pobediti im ljudi na chatu? Pantheon ili Vlaske? Da, Vlaske je tu opet blizu. Da bi možda sad neki ulti mogao nešto da promeni. Ne, mora čekati Vlaske te dode od samog turete. Ali ovako ako uđu žbun, može da ga dođuje sa E, možda upadne u zamku. Mnogo, mnogo bolja opcija da stoji kod samog tureta. Kažu ljudi, Vlaske više imaju vere u Caitlyn. Da, Caitlyn ima veći range, evo poku je. Vlaske bukvalno koristi ovaj ulti samo za poku. Zna da uopšte ne mora da ubija Pantheon, gledao je low lekcije. Naučio je desenovi gajdova i sad bukvalno krlja ovaj turet. Bukvalno što se njega tiče. Vlaske možda dobije ovu partiju, a da uopšte se ne ubiju nedom. Znači da jedno jedino ubistvo ne padne. Ima long range, ima prednost u lane-u. Ima veći farm, znači Pantheon je ono prinuđen da reaguje, znači ne može da pravi nikakve akcije, jednostavno reaguje, a Vlaske malo po malo skida health na turetu, gura lane, kad dođe do drugog tureta već tad će Pantheon biti bukvalno biti ili ne biti. Znači on sad stoji ovdje čeka ove healove, ali gledajte koliko farma, već je 40 farma izgubio, a ovo mu se uopšte loše ne piše, sad ću vam reći koliko je to golda. Znači Pantheon je u zaustavku, čak 1000 golda, znate vi šta je 1000 golda u 1-1 partiji? Dobar exhaust, da će to biti, neko mislim neće, ova zamka stoji na dobrom mjestu, Vlaske flashuje ništa. Nije čak ispucao ni Ignite, ni ulti. Trebao je s ulti da engage-uje, ne smije taj ulti tako olako dostavi. Da će probati opet nešto, ne, mislim da je u užasnoj poziciji Pantheon sad, užasno. I ovaj turet će da padne sa sljedećim minion wave-om. Znači, stižu ovi sad mali minjončići, kada oni stignu vamo do tureta, mislim da će to biti to za Pantheonov turet. Biće boga mi stvarno loše. Loše po Pantheonu, naravno, dobro za Vlasketa. Vlaske možda napravi neki veliki comeback na League of Legends scenu i posle osvajanja ovog turnira pokrene svoj stream i krene da se bogati. Postane najbolji 1-1 igrač na ovom prostoru, ko zna? Sad dve zamke, jedna pored druge, nisam znao kakva je to, ne znam kakva je to taktika. Mislim da Vlaske čisto želi da se obezbedi ako Pantheon krene da ga vija. I onda pređe preko zamke i op, da će biti neko ubistvo, još možda dva basic ataka, nije bio critical. 150 healta, pravo vreme ovaj heal. Čak da je sekund ostao tu, možda bi ga ubio ovaj pit overshot. Bilo to overpiece make, evo ga ulti Pantheon ili na sve ili ništa, mora, jednostavno je u nezgodnoj poziciji, ne, mislim da će ovdje stradati. Vlaske ima i heal, Pantheon ima ignite, da će uspjeti ubiti, evo ga ignite, evo ga heal, ignite je pao posle heala, pada Q, pada M basic attack, izblokiran, ponovo ništa, Vlaske vraća nazad po heal, nema potrebu uopšte da žuri Vlaske, da pokušava nešto po svaku cenu, samo poke ima veliki range, ulti će mu se vratiti za neki 30 sekundi, možda nešto manje, 15-ak, tako da nema uopšte potrebe da žuri. Pantheon nas 250 healta, teška situacija, stvarno teška. Pogledajte farm, 40 creepova više. Q za malo pogađa, ali nema veze, Vlaske uzima ponovo heal. Mnogo bolje pozicije za Vlaske, mnogo. Mnogo bolje pozicije. Au, ajoj. Sad spamuju ovdje i možda govore Pantheonu da iskoristi ili možda Vlaske tu kad bega da baci skill i opa evo ga Q pogađa daći koplje ništa slabo koplje. Nema Pantheon itema, nema damage-a, treba mu neki item, op, ode pola healta, nema Pantheon i treba davno da se umbuje, mora da kupi neki item. Možda Tormail bi ga izvukao ovdje stvarno. Tormail bi ga prepolodio, samo da li ima gold, da ima verovatno, op, ode ne, ode će srati, bit će first blood za Vlaske, ta first blood ponovo. Napokon posle 12 minuta partije, Vlaske je u sjajnom trenutku uzao first blood, zbog čega uzeo je taver, dobio je bonus 150 golda. Napravit će veliku štetu na drugom taveru, ima čak 22 sekunde da pravi štetu ovdje, mislim da može čak da sruši ceo taver, gledajte, to su 2 milion wave-a. Znači, ovo je jako loša situacija za Vlaske, da ima još 12 sekundi, možda se samo ubio ovdje na miru, čak će uzeti malo miliona ovih golda, op, ubio je čak 3 miliona, execute. Da imamo sad kakvi će mighty biti, evo ga Pantheon, da, ipak je uzao Tormail, to je možda trebao ranije da uzme, gledajte ovaj turret, ne, mislim da Pantheon ovo bilo je najgori trenutak da umre, nije trebao ovdje da umire, trebao je mnogo ranije, ali baš mi zanima šta će Vlaske da kupi, vrato čeka gold Infinity Edge, naravno, baš ga briga, međutim ovaj Tormail će sad praviti veliki ovaj problem Vlaske, tu mada ima tog sustaina, ne, ipak je prodao Infinity Edge konto, Bloodthirster je bolja opcija, zbog čega je bolja opcija, Pantheon je kupio Tormail. Bloodthirster healuje mnogo više, plus on daje shield, tako da onaj poke će moći da izblokira od koplja, jer po koplje pravi realno najveći damage. I uzeo Last Whisper, zbog čega? Pa zbog samog Tormaila i armora na koji ide ovaj Pantheon. Znači, bukvalno sve mu je armor, damage neće nešto imati, ide bukvalno na defense statistiku i tako će probati da nadživi Vlaske, jer ima stvarno tu pokretljivost, ima exhaust, ima ignite.
I tako pokušao, ali mislim da je previše zaostao. Ovog farma, boga mi, sad ću vam reći koliko. Zaostaje čak 2000 golda. Znate li šta je 2000 golda u 12. minutu? Vidimo koliko će ovaj... De, pogledajte, 30% damage je napravio ovaj udarac. Mislim da će Vlaski sad ovo polako da privodi kraju. Ima Tormail, ali neće imati damage nekog follow-a. Ajde vidimo, ajde imamo, kreće prvi engage. Kažem, Blood, ovaj Thirster blokira ovaj Q, Poke. Ništa od toga, dok on sljedeći put baci, Vlaski će opet dobiti malo shielda, basica, tako ima jako, jako dobra itemizacija od strane Vlaskita, mnogo bolji je ovo izbor, Last Whisper, Lost Thirster na Infinity Edge, iako vam se možda čini da Infinity Edge pravi više damage, gledajte ovo, op, op, evo ga, Exhaust je pao, da će pasti Ignite, pada E, pada koplje, Vlaski poukuje, pravi malo šteti sebi, možda Pam će uspje da preokrene, još uvijek ima Ignite, da će biti dovoljno damage, ne, baca Q, Vlaske nema ulti, boga mi, Pent je ovdje bio blizu, gledajte koliko znači defanzivni item, ja zamislite sad da je imao ovaj Tormail pre nego što je Vlaski uspio da kupi Bloodthirster i Last Whisper, mislim da je Pention ima dobru taktiku, ali je samo zakasnio, sad da li je skroz zakasnio ili će imati priliku se povrati ovdje, to ćemo da vidimo, ali stvarno Vlaski ima previše golda, 2000 golda, boga mi 2000 golda pravi. Mnogo onoga veći problem ovdje, kreću do ulti, učinu ulti bio, da će to biti dovoljno damage, ulti pravi, op, Pention uzima ubistvo, comeback za Pentiona, svaka čast, bravo Pentione, uspeo da ubije Vlasketa, čak ni Last Whisper nije uspeo da pomogne, ni Bloodthirster, ni Last Whisper, Veska imao malo healtha, ustio je napravio dosta damage-a, odličan, odličan potest, da će možda uspjeti da uzme tower, mislim da nema potrebe kupi ove healove, samo da sruši tower, da povrati, malo golda i onda jeli da se ubije, ima još 15 sekundi, boga mi, mislim da neće imati dovoljno. Dovoljno healtha za ovaj turret, Nidor ne mora izvidjeti odavde da će gubiti ovaj turret ako minioni ne dođu. Ako turret kređe da gađa njega, da će ja padne turret, oće, pašte turret, pada turret od miniona, definitivno. Svaka čast za Pentiona, uspeva malo da se vrati, Vlaske živ, da će ga pogoditi ultijem ili neće, ovaj malo pasiv troluje, ne, ipak će umreti Pention, ne! Ja ne znam da li je, Vlaske nije imao ulti, da je imao ulti možda je čak mogo i da uzme ovo ubistvo. Ali hoće dati 30 sekundi prostora Vlasketu da proba da napravi neke štete na ovom turetu. A mislim da će možda čak i uspjeti, ako čak dive u ovaj turet, dva udarca će ga srušiti. Ja mislim da Vlaske treba se zaleti u turet, ima 20 sekundi. Da će on naučiniti isto ili ne? Ne, ipak odlučuje da puše sa minion wave-om, nema razloga da rizikuje. I dalje on kontrole ove partije, vodi za 2000 golda. Iako je jedan u jednu ubistvima, evo ga ipak ima dovoljno vremena, da, evo ga pada ture, da će pasti inhibitor, ima 7 sekundi, pašti inhibitor, definitivno, ima minione, ima prednost što je Pention mora da ide iz baze, znači neće svojiti kod inhibitora, ogromna, ogromna prednost, sad za Vlasketa kupio je Quicksilver Sash, zbog svega, zbog Pentionovog stana, odlično, odlično ima itemizacija Vlasketa, ima i malo, jel, attack speeda s ovim čizmama, Pention je sad krenuo malo agresivno, kupio Vampiric Scepter, kupio Pickaxe, sad šta će da bilo je da li ide, ide vjerojatno na Hidru, da, Hidra je dosta dobar item za Pentiona, pogotovo u ovom slučaju gdje nema nešto mnogo sustaina, a i taj dodatni udarac bi stvarno pravio puno damage-a. Vlaske, vidimo ova kulica već polako pada, bit će ovo gusto, boga mi, za Pentiona, što je drođu super minion i sad neće on moći tako lako da ih ubije. Vlaske bukvalno koristi ovaj ulti za poke, nema nijen heal trenutno Pention, sve što se healuje jeste do ovog Vampiric Sceptera. Tako da će jedino tako morati da pronađe neku prednost, nešto da izvoje neku pobjedu na taj način. Ajde vidimo, još Pentiona, odbacili smo ga pre nekih 5 minuta, međutim on je pokazao onim ubistvom da se vraća, da će uspjeti skroz da vrati ili će ovaj srušeni inhibitor i sve kule, tačnije svi standardni tureti, ovi Nexus tureti su uživi živi, da će biti prevelika cena koju je Pention platio da dođe u ovu fazu igre. Ovdje Pouk ide od Vlasketa, jedan basic attack, pola healtha, ogroman damage pravi ovdje. Bacini Quicksilver 6, stan je dođao, on odmah otišao Vlaske, Poukuje, baca Q, nažalost ne pogađa, ali nema veze, ovaj miniju tuku ture, ponovno se Vlaske vlaća nazad, uzit će neki heal, kao da se nismo ni tukli, Pentione može da me udaraš, ja ću samo da se healujem, boga mi, velika, velika prednost za Vlaske ovdje. Quicksilver 6 ima malo veći cooldown, tako da će možda sljedeći engage Pentione proći malo bolje, međutim još uvijek nema taj ignite, Vlaske ovdje pokoj, ne, mislim da je... Da će polako Vlaske uspjeti završiti ovo što se desilo, makar ga čak Pention uspije ubiti nekako na kvarnjaka, da će Vlaske uvijek imati veću prednost zato što kontroliše ogroman deo mape, ima taj inhibitor, ovaj turret će pasti u sljedećem, ako ne sljedeća 2-3 minion wave-a i jednostavno samo sa ultijem nešto može da uradi kad dobije taj ignite i može nekako na kvarnjaka da ga ubije pre nego što Vlaske dobije Quicksilver Sash, kad ga dobije ovaj stan će biti bojkotovo useless, tako da
Evo ga, ga pada ovaj ture, treću sledeću minioni wave-u, kreće pension, jedno kopije, drugo staje u zamku, pogođen Q, Vlaske nema ulti, da li će ga stiže, neće ga, da će ću turet, turet je bolja opcija za njega, a evo možda ima čak priliku da ubije pentiona, ne, ostavit će ga u životu, kaže, ne trebaš mi ni živ, mrtav, mršav, ja ću ga uzem turet, minioni vlate vamo turet, Vlaske, on se bio, da li će stići na heal, da će ga ubiti, pre ima Vlaske flash, Q ponovo promašuje, odlično, dođuje pention Q, ali nije bilo dovoljno, Peter Peacemaker ne pogađa metu, ali basic attack pogađa, i mislim da je ovo good game, well played. Pobjeda za Vlasketa, odlična, odlična taktika, odlična strategija od Vlasketa, divna itemizacija, stvarno je tačno uzeo ono što mu je bilo potrebno za ovu partiju, puca u Nexus, ogroman range, minioni su tu i prvoj rundi Supreme Nexus PvPro turnira prolazi Vlaske, stvarno, stvarno sjajna taktika, sjajna igra, bravo za Vlasketa, ali moram da pohvalim i Pentiona, imao je neke dobre odluke, imao je taj povratno ubistvo kad je bio u zaostatku čak 2000 golda, ali eto, to je jednostavno nije bilo dovoljno. Nije na vreme, jeli, preduzeo stvar u svoje ruke i rekao je, nećeš Vlaske više, šta ću ti pokažem, i Vlaske osvaja pobedu u prvoj rundi. Ukoliko se igra još partija prve runde, mi ćemo se priključimo negde, ukoliko ne, očekujte nas, jeli, u drugoj rundi. Vidimo se za par trenutaka.